Beograd čine bulevari, fontane, soliteri i gondole. Beograd čine ljudi. Oni koji danas žive u njemu, ali oni koji su nam ga ostavili onako kakav je danas. Jedan od njih je Radivoje Korać. On nije bio samo jedan od najboljih košarkaša Evrope svih vremena, već je svojim ponašanjem postao jedan od simbola Beograda i vremena u kojem je živeo. Za one koji ne znaju, upravo je Žučko u Beograd sa putovanja donosio ploče, postavljao trendove u oblačenju, preporučivao nove knjige, jednom rečju bio je Beograđan. Ova gradska vlast ne poznaje te vrednosti. Zato smo i danas u znak pomena na sve prave Beograđane sredili ovaj Žučko ćošak, postavili klub. Potrebno je svima nama da nekada zastanemo i setimo se pravih vrednosti. Da radite bre! 6 i tačka.